teoriji danas pričamo o sponzorušama. Mnogo ovih dana, što na farmi, što u parovima, što u svim medijima, samo se polemiše sponzoruša, sad leta, više ne znamo šta je šta, sve se pomešalo i prosto sam razmišljala o tome šta je sad to novo što nije bilo i pre. Uvijek je bilo žena koje su odlazile sa muškarcima koji imaju više para, koje su volele muškarce koji imaju više para. To je sa jedne strane. Uvijek je bilo žena koje su naplaćivale usluge svoje. To je od uvek bilo. Ja ne znam šta je sada novo. Novo je samo što su im dali neke druge nazive. Nemam ja ništa protiv, ni tih žena koje rade za novac. Svako radi ono što mu je volja, ali ja samo hoću da znam šta je šta. S druge strane, svidela mi se jedna rečenica davno da su sponzoruše izmišljene od ružnih žena i da su ružne žene to počele da nazivaju nakaradnim imenima, zato što one ne mogu da navataju nekog muškarca koji ima para. Ja se sa tim zaista slažem i slažem se da lepa žena privlači pažnju nekog muškarca koji ima novac, koji može da ima kakvu hoće. I zaista je tako. Naravno da će lepa žena da bude sa tako nekim muškarcem i da neka koja nije tako lepa neće biti sa takvim nekim muškarcem. Ja se to zaista slažem. Ali ne slažem se samo da lepa žena bude s nekim muškarcem koji je bukvalno 37, 40 godina stariji od nje. To već koje ne idu prosto jedno s drugim. Znači, to nešto nije u redu. Kada lepa žena nađe nekog, ajde i do 15 godina, sa tim se slažem, bogatog, tu nemam ništa protiv, to je super, naravno da će da za sebe gleda da prođe što bolje, da ima muškarca sa kojim neće da brine ni o novcu, ni o čemu, ali stvarno preko 40 godina već se zna zašto je to i kako je, malo je glupo. Nije ovo samo sad, od uvek je bilo. Ja se sećam nekih filmova gde su pominjali da muškarac, oženio je siroticu, tako se to tad nekad govorilo. Pa i oni su isto gledali da svoga sina, da se muškarac udomi u bogatu kuću. Imate muškarac isto koji jure starije žene koji imaju novca da ne bi ništa radili jer su lenji. Znači svega ima, ali se samo o sponzorušama priča. Tako da je malo i nepravda. Ako sponzoruša znači da ne radi ono za pare, ako je sponzoruša samo jedna osoba koja je mnogo lepa i hoće za sebe da nađe muža koji je bogat, to je meni okej. Neka mi se jave sve sponzoruše, ću ih pozdraviti i evo ovim putem kažem, ljudi, nemojte imati ništa protiv njih. Zašto? Znači, svako ima protiv nekog zato što on to ne može. Znači, nemojte to da radite. I muškarci isto pored sebe traže samo neku koja je mlada, zato što se oni jako boje starosti. Pričaju o tome samo kako se žene boje starosti. Oni se boje više od nas. I oni žele pored sebe mladu ženu tako zato što će da se podmlade, zato što onda misle da su pravi muškarci. Slažem se da će dobiti mladost, novu energiju, to kod starijih žena ne može. Ali to samo, mislim da na Balkanu je u toj meri. Pogledajte američke filmove. Da li ste ikad u nekom filmu hollywoodskom videli da su bračni par koji glume u filmu nekih drastično velikih razlika u godinama? Ne, oni su uvek vršnjaci. Obratite pažnju. U našem domaćem već da, gde je stari muškarac ima mlađu ženu. Tako da, to samo kod nas na Balkanu, jedno s drugim nikako ne ide, a muškarci uporno traže mlađe žene. Jednostavno, poenta priče ovog videa je bila da sponzoruše nisu krive, nemojte ih kriviti, one samo su mlade, lepe, žele za sebe najlepše i
Ako mogu, dobit će, ako ne mogu, neće, da ih muškarci ne žele, one to ne bi mogle, tako da su krivci muškarci, ako je uopšte za krivnju bilo šta. Ja sam se nekad klela u ljubav, sad sa ovim godinama mislim da treba ljubav i slažem se s tim, ali treba malo i razmisliti na budućnost. Druga su vremena, drugo je vreme došlo, tako da, dragi moji sponzorušće, ja vas pozdravljam i vi ste meni fenomenalne, samo nemojte one starkelje koji su mnogo stariji od vas, ovo drugo, sve okej. Ćao!